Android TV boksovi su sve više i više prisutni na našem tržištu u poslednje vreme, a pogotovo su poznati kao ona mala stvarčica koja televizor od 200 evra pretvara u televizor od 1000 evra. Pogotovo su rasprostranjeni iz razloga što uz jako malo podešavanja možete zaobići kablovsku televiziju i gledati sve vaše omiljene kanale, pa čak i filmove i serije direktno preko interneta bez ikakve pretplate. TV box koji konkretno imam u ovom klipu sam dobio od kompanije Gearbest sa kojom imam najdužu saradnju, a radi se o Alphawise S95 modelu. Kao što možete videti, pakovanje i njegova sadržina su jako slični za ovakve tipove uređaja. Doduše, ovaj se izdvaja po nešto elegantnijem daljincu i tome što na prednjoj strani ima prikaz sata. Što se tiče specifikacija, radi se o quad-core procesoru, 2 GB RAM-a, 16 GB skladištenog prostora i 4K outputu. Prilično standardna specifikacija za TV boksove koji koštaju između 30 i 35 dolara. Ja često volim da kažem da nikada nije dosta TV boksova iz razloga što su dosta traženi, što su dosta jeftini, a mnogo pružaju za uloženo. Ja imam po jedan TV boks na svakom televizoru u ovom trenutku. Ali, iako ovaj TV boks izgleda dosta dobro i dosta dobro je izrađen, opremljen sa dovoljno različitih portova, sledi jedna poražavajuća činjenica, a to je da nije sve kako izgleda, a to ćete moći da vidite u nastavku klipa. Doduše ne još uvijek, jer ćemo prvo baciti pogled na to kako izgleda kretanje kroz menije i generalno korišćenje TV boksa, što je sasvim okej. Okay. TV box dolazi sa dosta kostumiziranom verzijom Android 7.1.2 sistema koja izgleda relativno dobro i dosta je laka za korišćenje. Naravno sa daljincem koji dolazi uz ovaj uređaj, ali u nastavku klipa ćete vidjeti da je to samo tako na prvi pogled. Također je zanimljivo da ovakav sistem ima potpuno promenjenu setting sekciju, tako da je potrebno jedno 2-3 koraka da bi se ušlo u prava podešavanja original Android sistema. Ovde možete videti kako to izgleda, meni je čak i zanimljivo. Da ne bude da sam najavljivao probleme u prazno, sada ćete moći da vidite problem po problem. Prvi se već javlja kada hoćete da pogledate neki film preko Popcorn Time-a. Zato što daljinac ovog uređaja jednostavno nema funkciju da scrolluje meni ovakve aplikacije. On je pogodan za korišćenje samo već nameštenih stvari, ali ova aplikacija nije jedna od njih. Iz tog razloga nećete moći da pustite neke filmove niti da izaberete source odakle će se filmovi puštati. O serijama koje imaju po nekoliko sezona sa po nekoliko epizoda i da ne govorim. Takođe, uopšte nije udobno kucati šifre ili pretraživati stvari na Google jer je jedina opcija za to pomeranje kursora miša preko strelice. Mene je jako intrigiralo šta je ovaj TV centar, ali sam na kraju pretpostavio da se radi o zamaskiranom kodiju, što i jeste bio slučaj. I jako je lepo vidjeti da je to novija verzija Kodija, ali kada pogledate kakvi su add-onovi instalirani, možete da vidite da uopšte nisu vodili računa o korisnicima. Kao prvi add-on je istaknut fan channel koji već neko vreme, bar sa ovog sorsa sa kog su ga oni instalirali, ne može da reprodukuje ni jedan video materijal. To čak nije ni problem uređaja, već problem proizvođača koji je pokušao da kao preloaded proturi nešto što uopšte nije provereno, što je jedan veliki minus u odnosu prema potrošačima. Također nije loše pomenuti da čak i ako prednja strana ovog uređaja pokazuje vreme, uopšte ga nije lako videti, pod jedan zato što je boja jako ružna, a pod dva zato što je staklo zakrivljeno i pravi ocijaj iz većine uglova.
Posle svega ovoga pomislio sam zašto ne bih otvorio YouTube aplikaciju, ona je native Google aplikacija i verovatno nema nikakvih problema. Ali tu sam se prešao. Kao što možete da vidite, ne može da pusti ni jedan live stream. Naravno, obične klipove otvara bez problema. Neke stvari u ovom klipu probam po nekoliko puta, čisto da biste videli da to nije sud dat posle samo jednog pokušaja, tako da nemojte misliti da nema naracije, bit će je kasnije. Sada dolazimo do glavnog problema ovog TV boksa, to je što uopšte ne može da otvori ni jedan 3D benchmark. Ja sam ovde pokazao da samo ne može da otvori Antutu 3D da ovaj klip ne bi trajao sat vremena. Što se tiče rezultata Antutu i Geekbench testa, oni su uvredljivo mali, mada opet treba imati u vidu da se radi o uređaju od $35. Antutu test jednostavno samo preskoči 3D deo i rezultat da na osnovu ostatka. Verujem da je taj slučaj i sa Geekbench. Iz tog razloga sam rešio da probam gaming, ali kao što možete videti, on radi bez problema. Ali pitate se zašto vozim napred? Zato što ovaj uređaj ne podržava Bluetooth i ne mogu da povežem ni jedan gamepad. Ali ipak oprezno sa gamingom, zato što će vam u nekim igrama posle nekoliko minuta slika jednostavno pozeleneti. Na kraju mogu da kažem da se radi o uređaju sa dosta potencijala, ali isto toliko problema koji prosečnom korisniku jednostavno neće biti laki za rešavanje. A to iskreno i nije njegov posao.